Srećno detinjstvo počinje u lepom vrtiću. Svakom detetu treba dobra škola. Efikasno lečenje počinje u modernoj bolnici. Bezbedna vožnja počinje metrom dobrog puta. Mirna starost počinje plaćanjem poreza na zaradu. Izgradnja bogatijeg društva počinje borbom protiv sive ekonomije. Postupaj odgovorno radi ekonomskog zdravlja. Porez plati da ti se dobrim vrati. Ova i naredna godina u Srbiji su proglašene za godine borbe protiv sive ekonomije. Cilj koji je dat za taj period nije neostvariv. Potrebno je da zajedno učinimo sve što je u našoj moći da sivu zonu spustimo bar na nivo na kojem je bila u 11 zemalja srednje i istočne Evrope u trenutku kada su one pristupale Evropskoj uniji. Ako bi se samo 10% sive ekonomije koja postoji u Srbiji prevelo u legalne tokove, to bi moglo da utiče na rast našeg bruto domaćeg proizvoda do 3%. Ekonomisti kažu da je upravo taj rast potreban da bi građani mogli da osjećaju boljitak, da počnu da im rastu plate i penzije. Na crno rade skoro svi koji su u manjim gradovima. U većim gradovima imamo veću kontrolu inspekcijskih organa, a u manjim gradovima ima i manje posla i mnogo više tolerancije. Otprilike dnevno mi znamo da je 8 miliona evra u gubitku država. Postoji jedna siva zona angažovanja tih ljudi, a to se ostvaruje kroz zapošljavanje na razne vidove koje zakon na ovaj ili onaj način i toleriše, kao kroz volontiranje, opet neku vrstu stručnog usavršavanja, angažovanja penzionera i na jednim povremenim poslovima na koji su kratkoročni, a u suštini poslodavci se tu snalaze tako što ga produžavaju i izbegavaju plaćanje određenih poreza i doprinosa. U teoriji, rekli bi mnogi, stvari izgledaju jednostavno. U praksi, međutim, to ide daleko teže. Da li treba prijavljivati? Pa treba. Mislim da da. Zato što je to iskorišćavanje radne snage tipično. Mislim da treba čovjek da ima zakonski posao. Ja sam prilično skeptična što se tiče ove sredine, da treba prijaviti ili ne. Negde bi to imalo efekta, ovde mislim da ne. Ne baš. Obzirom da u ovoj zemlji ne možete baš da birate sve, pretpostavljam ako bi bila u situaciji da moram da pristanem, da bih pristala. Ako bi bio u situaciji da moram da nađem neki posao kako bi se prehranio, verovatno da. A šta nam u borbi protiv sive ekonomije predlažu stručnjaci? Evo sad je napravljen taj pozitivan iskorak, to je dobro i to je upravo ono što su zemlje na zapadu radile. Ja sam uvijek pristalica manjih nameta, a većeg obima, a ne malog obima, a velikog nameta. Različitim regulativama da se utiče na sivu ekonomiju, na način koji će se suzbiti. Znači, vi možete pozvati inspekciju, naći gomilu načina da to možda i suzbijete, to ćete učiniti u jako maloj meri koliko bi to zaista i moglo da se uradi. A kako je sprečiti? Opet, to oni mnogo kvalifikovani od mene ne znaju. Mnogo je to, da kažem, problema i znate sami, ali ja lično ne znam, nemam rešenja. Smanjiti poreze zato što na taj način vi dajete podsticaj ljudima da plaćaju taj porez i da na taj način ne idete u tu zonu sive ekonomije. Dosta toga može da se uradi kako bi se sprečilo da siva ekonomija izvlači iz naših džepova godišnje jednu platu. Da se svakom zaposlenom omogući pravo na lečenje, da dobije mogućnost da podigne kredit ili kada svi mi odemo u penziju, da naša primanja ne budu minimalna.